Definitivno se od brojeva do olimpijskih igara u Tokiju. Predsednica organizacione komiteta Seiko Hashimoto potvrdila je da je jedan pozitivan slučaj koronavirusa utvrđen tokom olimpijskih proba krajem aprila, ali da nije bilo daljeg širenja infekcije. Kalendar kaže do svečanog otvaranja je ostalo 57 dana. Četvrtak, posle 10, počinje naš serijal Na putu za Tokio. Sa nama ovoga jutra, kao inače, Dušica Tasić, autorka serijala. Dudo, dobro jutro. Dobro jutro, Bajana. I ovako, obično na početku se podsjetimo šta se dešavalo od prethodnog četvrtka do ovog, šta je najznačajnije pre svega za naše sportiste u ovom momentu. U ovom trenutku najznačajnije je da imamo više kvalifikovanih sportista nego što je ostalo dana do početka olimpijskih igara. 70 je ta cifra u ovom trenutku. Poslednja, Jovana Preković, karatiskinja, evropska prvakinja, koja je pre nekoliko dana bila i naša gošća u jutarnjem programu. A ove nedelje, osim Jovane, obradovali su nas i strelci, osvojili su 3 medalje na evropskom prvenstvu u Osijeku. Zatim, kvotu za strelce izborio je Milenko Sebić. Veslači Vasić i Mačković su pobedili u trci svetskog kupa. A Vasa Micić, košarkaš, juče je proglašen za MVP-a Evrolige i to je jedno lepo i veliko priznanje. Očekujemo da još neki budu MVP, možda nekih drugih liga. Sve lepi vestima počinje ovaj blok što se tiče naših sportista. Dobro je bila ova nedelja. Ali njima pre olimpijskih igara prestoje još neka veća takmičenja koja ti izdvajaš. Strelci nastavljaju evropsko prvenstvo u Osijeku. Danas, recimo, puca Damir Nikec. A košarkašice pre olimpijskih igara imaju evropsko prvenstvo. Dok od bojkašice neke mlađe od onih koje će nas predstavljati na olimpijskim igrama u Tokiju, igraju u Ligu nacija i dobro su se pokazale te, da kažemo, devojčice, odnosno mlađe košarkašice, buduće šampionke. U prvom kolu izgubile su od izuzetno jake ekipe Turske za malo, bilo je 3-2 za Turkinje, a juče su bile bolje i pobedile su u Poljsku sa 3-1. I ako smo već krenuli da pričamo o trenutno evropskim i svetskim šampionkama odbojkašicama, red je i da predstavimo jednu od naših uzdanica, reprezentativku Jelenu Blagojević. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan, bolje vas naša. Dobar dan, kad ustajete? Pa ja sam se jutro kad sam se probudila, malo sam vas gledala, pa sam došla ovde, već mi je dan. Mi smo i dalje tu. A vi ste i dalje tu. Imamo i doručak i užinu, pred ručak završavamo. Dobar dan. Dobar dan. Radite vredno i ako je neko evropski šampion i ako je svetski šampion, šta taj može da očekuje od Tokija? Pa kad je neko evropski i svetski šampion, mora i dalje da radi da bi ispunio svoj neki san i bio je olimpijski šampion. Tu smo u Beogradu, već drugu nedelju treniramo, počeli smo pripreme za olimpijske igre i evropsko prvenstvo koje će se igrati ovde kod nas u Beogradu. To je posle olimpijskih igara, neposredno. Da, da, nekih možda 10 dana je razlika, tako da imamo 2 meseca skoro da se pripremimo. Ja uvek negde kažem da je zdravlje nešto najbitnije, tako da nadam se da ćemo bez povreda preživeti pripreme i spremne otići na olimpijske igre. E, lepo to. Nego, pre nego što nastavimo o tome kako se vi pripremate i šta sve radite ovih dana, pretpostavljam da pratite šta se dešava u Riminiju, gde igraju vaše mlađe koleginice koje će verovatno nas predstavljati za 3 godine na olimpijskim igrama u Parizu. Pretpostavljam da ste i zadovoljni onim što vidite. Da, da. Prvi dan su igrale 3-2, izgubile su od ekipe Turske, što je bilo stvarno iznenađenje s obzirom da je Turska vice šampion Evrope, a juče su pobedile Poljakinje sa 3-1, što je stvarno izvanredno s obzirom da su naše devojke stvarno mlade, pre svega, a dolaze iz naše lige, tako da nemaju tog nekog iskustva na tim međunarodnim scenama, tako da stvarno ovo je bilo prelepo gledati ih juče i navijati i sigurno za tu budućnost srpske odbojke ne treba da brinemo, jer te devojke, to što su juče pokazali, nadam se i danas, pošto danas isto igraju, da će da pobede i budućnost je tu. Tako je, one će znači nastupati možda u Parizu. Većina od vas, pretpostavljam, da završava sa olimpijskim igrama u Japanu svoju reprezentativnu karijeru. Šta se ovih dana dešava, pre svega u hali Slodes, gde trenirate? Imate izuzetno teške pripreme, bila je duga sezona, čudna sezona, sada po 2 puta dnevno se trenira, danas je slobodan dan. Da, danas je slobodan dan. Pa ništa, tu smo 2 nedelje, to je neki
da kažemo, uvod u te pripreme. Sljedeće nedelje idemo na UB, tamo već kreće ozbiljnije stvari u smislu i teretane i vremena provedeno u hali. Ništa, imamo dosta vremena da se pripremimo, da budemo zdrave, verujemo u nas, to je nešto što ovim devojkama fali, to je to olimpijsko zlato i sigurno svi sanjamo o tim, a posle, opet evropsko prvenstvo u Beogradu, nešto isto lepo, jer igrati pred domaćom publikom isto je san svih devojaka, tako da imamo velike šanse, ali teren je jedno mesto gde treba da pokažemo i sigurno sad ćemo se dobro spremiti. Jelena, učestvovali ste na olimpijskim igrama u Londonu, pa niste bili u Riju od 2016. godine. I sami kažete da ako je neko svetski evropski prvak, a ide na olimpijske igre, da je normalno da želi tu zlatnu medalju. Koliko to može da bude teško kao opterećenje? Pokazali ste se na poslednjim takmičenjima da vam nema ravnih, ali... Ja verujem u taj naš srpski mentalitet, da se borimo uvek do kraja i kad negde, i kad je teško i kad smo umorni i kad možda negde neko nas otpisuje, verujem da uvek napravimo taj korak veće i da se borimo. Verujem, stvarno, ovo je ta neka generacija koja već godinama pravi dobre rezultate, tako da neka normalna stepenica je ta olimpijska medalja zlatna. Devojke su u Riju bile srebrne, bile su jako blizu, ali sad je, da kažem, da zaokružimo tu neku priču ove reprezentacije, da će Bog da bude i to zlato. I kao reprezentacija, devojke su zaista dugo na okupu. Igre u Tokiju će biti za mnogi od vas i oprašta od reprezentacije. Kako je trenutna atmosfera? Pa atmosfera, s obzirom da jako treniramo, teško treniramo, onda malo je onaj prisutan umor, ali nije, dobro, super. Stvarno, prošle godine zbog korone, zbog svega nismo imali priliku da se okupimo, tako da smo se negde uželjale jedne drugi, tako da... Tri meseca bit ćemo svi zajedno, tako da uželjet ćemo se i i zamrzati negde. Ali je to dodatni motiv? Pa jeste, jeste. Mislim, ovo je skup djevojaka stvarno koje su šampioni i van terena, tako da to je sve normalno u sportu. Devojke smo. Čuli smo koliko je važno zaista da budete sve zdrave i napomenula si već nekoliko puta samo da budemo zdrave. Je li tako? Pa jeste, s obzirom opet moram da se vratim na koronu i na sve, jer sve se nekako promenilo, uslovi takmičenja, uslovi igranja, plus ako neko se razboli ili to, tako da samo o zdravlju moramo da se molimo i eto, to je jedino najbitnije za nas sportista. Da, nije bilo lako trenirati, nije bilo lako živeti ovih poslednjih godinu i po dana. Sada u Tokiju vas očekuju neka nova ograničenja. I sami kažete da i ovde će biti deo tih priprema, odnosno te izolacije, tako su planirane i vaše pripreme. Koliko je to teško za sportistu da se prebaci tako, da neće imati publiku ili će imati neku publiku koja nisu njegove kolege, drugi sportisti? Pa, teško jeste, ali evo imali smo skoro celu godinu, kad je korona krenula prošle godine u martu, imali smo skoro celu godinu da u klubovima smo igrali bez publike, da smo živjeli u tom nekom sistemu hala, trening, hala, kuća, hala, tako da navikli smo, sigurno, opet kažem, imamo cilj neki za ta tri meseca, to su osvajanje medalja na olimpijskim i na evropskom i moramo se tom podrediti, tako da sigurno nije lako, ali opet većina devojaka završava i reprezentativnu karijeru, tako da sigurno sve ćemo dati i usmeriti sve svoje sile i snage da uspemo u tome. Videli smo sad tokom Lige nacija da neke od odbojkašica i igraju sa maskom. Pretpostavljam da ste imali to i tokom klubskog takmičenja, tokom godine. Jeste vi probali tako nešto? Srećom ne, ja igram u Poljskoj, tako da tamo nismo imali tako to neko pravilo, ali ono što znam, a i videla sam na ovoj Ligi nacija ekipa, devojka iz Brazila, ona je igrala sa maskom, generalno kod njih u Brazilu je bilo tako da... Katastrofalna je situacija, pa verovatno nešto. Da, kod njih je bilo dosta takvih igrača i igračica koji su igrali sa maskom, verovatno zbog nekih problema zdravstvenih u porodici ili tako, ali nadam se da toga neće biti u Japanu, u smislu da će biti obavezno da
igramo s maskom, jer i za to isto treba da se i priprema i trenira. Da se trenira, tako. Da. Nisam imala iskustva i kažem opet, nadam se da neću. I trenizi su bez maske, je li tako? Da, mi treniramo normalno. Kad smo govorili o atmosferi, zanimljivo je, pretpostavljam da su se već pridružile i Maja i Tijana, ili ih očekujete ovih dana na trenizi? Sve devojke su tu na oku, svi treniramo. Ali da, čula sam da imate jedno veliko pojačanje koje, nažalost, neće biti u Tokiju. Jednu mamu koja je to skoro postala, Stefana je tu, je li tako? Da, Stefana je počela s nama da trenira, polako, da kažem, uvodi svoje telo u taj neki ritam treninga. Mislim da neće ići s nama na olimpijske igre, ali eto. Imamo Luku, možda budućeg odbojkaša. Da, čula sam, tu je neka kraljevačka veza, već ste pričale vas dve o tome. Kumovska kraljeva. Da, ali to sam htjela da kažem, jako ste dugo zajedno i znate se dobro. I koliko je onda važno i neko ko možda neće biti putnik za Tokio bude tu da malo podigne tu atmosferu, da olakša sve te teške pripreme. Pa sigurno, sada ako pričamo o Stefani, Stefana je neko ko je u toj reprezentaciji dugi niz godina, tako da je jako bitna figura u reprezentaciji. Ona je već učestvovala, ne znam, da li 3 ili 4 olimpijske olimpijade, tako da sigurno njeno prisutnost... A nije 4. Pa, ja ne znam, ona je... 3. 2 i ovo je 3. Ne, ovo je sad trebalo da bude 4. Ali, trebalo bi da bude 4. Ali sigurno da je bitna figura, opet njeno iskustvo i njena ta neka harizma, njena energija je to što ona donosi stvarno našem timu. Jelena, hvala mnogo što ste izdvojili ovo jutro da provedete s nama, odnosno ovaj dan, deo dana. Hvala vam. Da. Hvala Jelena, nadam se da ćemo biti u prilici da se ponovo vidimo. Ako ne, želimo vam mnogo uspeha u Tokiju. Hvala vam puno, držite nam sa palčeve i navijajte za nas. Mislim, znam da uvek navijate, ali sad ovo leto je onako specijalno, tako da hvala u svakom slučaju što ste me ugostili ovde. Hvala i pozdrav za sve naše odbojkašice. Dudo, sada idemo do Japana. Ali pre nego što se slikom preselimo do Tokija i našeg Ilje Musulina, samo da vas podsjetimo da zbog velikog interesovanja izložba Olimpijskog komiteta Srbije Put pravih vrednosti, koja je u galeriji Sanua, trajeće 2 nedelje duže od predviđenog i umjesto 30. maja izložba će trajati do 13. jula. Juna. A sada idemo do Ilje. Ilja, kako se u susret olimpijskim igrama promenio Tokio? Da li je bilo velikih infrastrukturnih radova? Obećao si da ćeš da nam pripremiš priču o tome. Dobar dan. Dobro jutro, Dušice. Da. Pa pojedinačno najveći infrastrukturni projekti su bili izgradnja novog nacionalnog stadiona na kojem će biti održane ceremonije otvaranja i zatvaranja igara i koji je koštao 1,2 milijarde dolara i izgradnja olimpijskog sela koje sadrži čak 5600 stambenih jedinica i košta oko 1 milijardu dolara. Dakle, građani Tokija dalje u svom svakodnevnom životu se najviše oslanjaju na nadzemnu i podzemnu železnicu, a tek onda na autobuse. Samo metro u japanskoj prestonici, na primer, ima blizu 300 stanica, pa je zato i dosta novca uloženo u uređivanje železničkih stajališta. Takođe, možda zvuči neočekivano, ali kada su Tokiju dodeljene olimpijske igre, gradska vlada je formulisala veliki projekat ukopavanja kablova za struju i komunikacije. Ti kablovi u gradu posvuda vise nisko nad glavama ljudi sa čak 754.000 bandera. To je japanska javnost bila obaveštena da recimo u Tokiju samo 7% kablova se nalazi pod zemljom, dok je recimo u Parizu čak 94% ukopano, te da će zbog toga biti potrebne velike investicije za uklanjanje tih bandera. Dakle, u Tokiju je reč prosto o pravoj šumi kablova koja naružuje grad i ostavlja čudan utisak da je reč o siromašnoj zemlji u razvoju. To je i opasno u bezbednosnom smislu, pošto u Japanu ima puno zemljotresa, pa kidanje kablova može da prouzrokuje brojne požare i smrt od strujnog udara, dok oborene bandere naravno ometaju evakuaciju. Zato je za uklanjanje tih bandera samo u poslednje 3 godine određen budžet od preko 4 milijarde dolara.
I mada taj skupi projekat još uvek nije završen, grad sada lepše izgleda jer su najveće ulice očišćene od tih bandera i kablova. U proteklih nekoliko godina u centru je izgrađeno i dosta novih nebodera, punih butika i restorana, jer se usled rasta interesovanja za Japan zbog olimpijade očekivala godišnja poseta od čak oko 40 miliona stranih turista. Vizuelno, Tokio se nije toliko promenio koliko je to bilo recimo početkom 60-ih, kada je za letnju olimpijadu 1964. grad dobio autoput koji prolazi kroz njegovo srce, vijuga između solitera, proteže se iznad vodnih kanala. Ali uprkos tome, grad je nesumnjivo poslednjih godina postao nešto lepši i dosta udobniji za život, upravo zahvaljujući radovima koje sam pomenuo. Dušice. Ilja, hvala na ovoj lepoj priči i na priči o tome šta je promenilo Tokio ovih meseci ili ovih godina. A po tebi, šta je najlepše u ovom trenutku u Tokiju? Ja jako volim tehnologiju i uživam u tim novim kafeima, znači sa robotima, recimo. Znači imate kafe sa robotima koji se ponašaju autonomno, a imate i kafe recimo sa robotima kojima ljudi upravljaju daljinski. Eto, recimo ja u tome trenutno uživam, pošto ovde dugo živim, već preko 20 godina, ali mislim da generalno grad ima jako puno toga da ponudi i stvarno je šteta da strani turisti i strani navijači neće moći da prisustvuju olimpijadi. Hvala Ilja, ovo pitanje je bilo iznenađenje za tebe, ali onda za sledeći četvrtak napravi nam baš nešto što voliš, da mi koji ne možemo da budemo tamo sa vama vidimo lepotu Tokija. To je bilo za danas na putu za Tokio, sledećeg četvrtka posle 10 sati. Bojana. Hvala Dudo. Four, three, two, one.